Gde ste, dragi ljudi, dobro došli u novu igricu, tačnije nije nova igrica, ali je sada trenutno free još jedan ili dva dana ili tri na Uplayu, znači skinete Uplay, možete da skinete ovu igricu, inače ovo je D-Crew, ne znam da li znate, ali da, ovo je D-Crew igrica koja je pre, jel morala se kupuje, ali verovatno zato što je, tačnije ne verovatno, sigurno zato što nije imala neku, jel dobru, prodaju, zato je sad free. Na Originu i sad ako želite, ne, na Uplayu i sad ako želite da je skinete i vi da igrate, samo odete na Uplay i downloadujete je i možete da igrate, jel? Inače šta mogu da kažem o igrici, dobra je igrica, ono šta još da kažem, sem da je dobra, nije loša, ja sam 23. level, imam retardirano ime u igrici, ja ne znam da kažem sve, mislim znam, ali nije bitno. Idemo sad uradimo jednu misiju, ajde uradimo kao side misiju, znači igrica je dosta dobro optimizowana. Meni baš ne radi najbolje jel snimam, a program za snimanje oduzima, opa. I ovaj, ne ovo. Ne znam, ovo ne volim da radim. Inače za ovaj ako imate volan, to je bolje da imate i volan, jer bolje će, jednostavno lakše ćete igrati ovo kad imate volan, a ne ovako na mišu. Mada moj drug igra na volanu, ovo neću uspjeti, ja ga uspjem. Želim, želim, nisam uspio, nema veze. Da idemo da uradimo tu misiju daleko, a nije još 7 km, ovako se malo vozimo i pričamo, inače igrica je dosta dobra, sad ću im pokazati koja sve kola imam. Da, to ću im isto pokazati, inače ovo je Nissan, jako dobar auto. To mi je jedan od omiljenih, mada nije mi omiljen. Inače, zeznuo sam se što sam kupio jedan BMW Z4 u ovoj igrici, da je ga raskrštio, pa nisam ga skontao, nema veze. Sad idemo do te trke, inače noću se vozim, inače ovaj prvi put da se vozim noću, iskreno. Nije baš prvi, ali među prvim putevima. 23. sam level, posle ove trke će biti, evo zovem se Pokorodica 1, 2, 3. To mi je jedan drug, tako ime, napravim, pošto mene mrzelo da pravim account, iskreno. Evo vidite, i oštećuje se auto, ali totalno loše, ne sviđam se ta fizika oštećivanja. I volim, obožavam ovo da radim, ovo se sad namjerno da mi vidite. I to on kao usporava auto, lepo se čuje iskreno. Ali dobro, nećemo da gubimo, da glumimo budalu, nisam igrao 5 dana, nisam igrao boga mi, oko, da li, boga mi 10 dana uopšte nisam ni igrao, evo sad upalio da je snim, ne znam zašto, bukvalno ne znam zašto nisam igrao, ki da igrice, sad ću opet da igram. I vozim totalno loše, jel, da snimat ćemo mi Lola, ne brinite se, jel, što je? Ono, hoćemo da pokažemo ta kola još koju imamo, ali kad budemo, ukoliko mi smo već baš blizu. Ajde, zaustavimo, znači, ovo je taj Nissan. Znači, idemo sad, valjda na U. Ne, idemo ovde, idemo mobile gar, evo mi je najbolji auto, Aston Martin. Znači, čekaj da ugasimo, ovo mi je jedan od omiljenih automobila, James Bond auto. Kao što vidite kako to se kida, malo sam ga ja još, jel, unutra, evo je ovako brzo da vozimo. Ajde. Da, pa je li bilo šta da dobijem? Kako sam ovo? Izbjegao čovječa, ja sam zaboravio da vozim ovdje. A dobro, što sam dobio, šta, ja sam zadovoljan. Parkiramo sad ovdje. Ok, jel će mi to pomoći? Dobro. Eto, to je taj Aston Martin, ajde sad da vam pokažemo još neki auto koji imam. Ovo mi se nešto ne sviđa. Mislim, on ajde, lep je iznutra, noću ovi instrumenti kidaju, ne znam, nešto mi se... Više bi volao da sam štedio za jedan drugi auto, nego što sam uzao njega. Htio sam da kupim X6 Jeepa BMW-a.
Već, ako ga ne mogu imati u stvarnosti, mogu ga imati u igrici. To je tu. Znači, to je on. E sad da vidimo još jedan auto. I ovo je zadnji koji imam, koji niste vidjeli, ovo je Chevrolet. S kojim više nikako ne igram, jel? Nije mi se nikada ni sviđao. Što sam njega uzeo, ali eto. Mislim, za početni auto je super. Normalno, u realnosti bi volio da ga imam, a ovako u igrici mi se nešto ne sviđa baš. Ništa, mi da uzmemo našeg Benju. Malo ću sad prebacit se nas, pa tako što mi god da odemo. Tamo zavisi od misije koja je, verovatno će da nas prebaci, vozilo koje trebamo da koristimo za ovu misiju. Ajde, vidimo. Da, moramo njega. Ajde, solo ćemo, zato što mi nema druga s kojim igramo. Znači, treba mi drift, ako dobijemo olovo da dobijemo u... Pa barem u sredini, mada, ja ne znam, snimam malo loši frame. Inače igram na high, dobro, veće. Vidite, u limuzinu, prvi put vidim limuzinu, šta je. Ajde, premotam ovo. Trka, znači ovako, nisam, moj leti nisam. Inače ja ovo ne mogu da igram ovako iz trećeg lica, on ima isti nisam. Da ga gurnemo malo, jel to nije tako ni dobro raditi. Opa. Mora nam i ova. Užio sam ga, a ne može pregaziti čovjek, to mi se baš ne sviđa. Vidi kako sam se zajebao ovo. Čekaj, ovo ćemo da restartujemo. Znači ovo mi je... Vrlo redko da restartujem, iskreno, inače nisam neki vozač, nisam dugo igrao, pogubio sam se, a bukvalno sam do ovog levela stigao za dva dana i onda uopšte nisam igrao, ne znam zašto. Ne znam ni sam zašto i ja da, mislim uopšte nešto snimao čovječa, ja i nećemo sad da mogu snimati. Sad ćemo da se fokusiramo da ovog sjedemo, on će nas, da. Neće, dobro. Hoćemo li opet na isto, hoćemo. Ja samo što smo sad ga prešišali. Evo, isti auto, nije isti auto, ali na isto mjesto smo tu. Jel bili se skršeni, nije toliko ni teško se trkati, ali pazite, mogu vas vrlo brzo. Jao, šta uradi. Ne volim ovaj off-road trke, nikako. Jednu grešku, ne volim baš nešto oko trkačke igre. Mislim, nije da ih ne volim, volim ih, a i ne volim. Ne znam. Jel morate, ono kad se trkate morate baš da se skoncentrišete samo na trkanje, a ne... Kuda ćeš ti, a? A daj, kako me prestiže s tim. Mini Morrison. Dobro, fuck. Malo varamo, a može i to. Znači... Ne želim da budem drugi. Oh, fuck. Aj, sad me svrbi glava. Morate se skoncentrati. Ne dovoljno će da me prestigne, nećeš. Nećeš, ne dam svoje drugo mjesto. Ovo je prvi 100%, a možda i nije. Šta je policija? Nije, ne bi rekao. A, nisam prvi. Jedino ako ga... O, da! O, da, ali ne znam što je lik usporio. Pobjeda! Yes! Bitch! A ne znam kako sam pobedio, iskreno. Usrala me, mogu vam reći, ali ipak sam pobedio, jel? To nije bitno kako, bitno da sam pobedio 25. level. 24. level. Idemo na 25. Jedna čaka, ne budem 30. Upa, lepo, lepo, boga mi. Dobili smo, ja mislim, 10.
Jel, da li je 10? 7, 7, ono najveće je 10. Egg, znači ga koristimo. To je to. Znači, free driving, vraćamo se u vožnju. Mislim, vraćamo se u normalnog čoveka, kako smo uradili. O, ne volim ovim trkačkim igrama, ovo. I malo ćemo sad pokazati kako izgleda moja garaža. Mislim, ne moja garaža, nego garaža, šta možemo sve da kupimo i šta planiramo da kupimo, da to vas briga. Biće još neka epizoda ovdje, sigurno. Tako da ne brinete, ali jednom kad budem tamo 35 i tako level ona će biti. I možda s tim jednu trku s Aston Martinom, ko zna. Ovo je kratak video, ali eto, malo sam vam objasnio kako se igra ova igra. I ako je niste preuzeli, da je preuzmete. A daj broj, što tamo? Pa ne volim ovo brzo da vozim, znači... Ne znam kako neko ovo može da uradi dobro. Evo vidite. A čekaj, što ja držim? Miš, držim miš. Ovo treba s obe ruke. A jebe što jedno. Barem ovo najgore da dobijem, ali nećemo ni probati. E pa jesmo, to super, ja sam prezadovoljan. Ja sam prezadovoljan s ovo. Šta će? Aj, malo smo dobili tih poena, jel? Nego, da vidimo šta imamo još na mapi. Kakve još misije, imamo te lepe misije. Imamo ovu ovde. Sa level 15, a ja sam 25, jel? Dosta sam veći level od njih. Eto, to je to, ajmo da idemo... Evo, na primjer, ajde idemo, pošto sam otkrio sve gradove. Ove veće. Eto, kako sam se ja tu vozio. Las Vegas, idemo u Los Angeles. U ovu... njihovu kao radionicu. Vidimo što ima u njoj, nije radionica nego kao ovaj car dealer. Vidimo što on ima i tu ćemo da završimo epizodu, vidimo nešto novo. Evo na primjer ovo nisam do sad nijedno vidio. Bog me. Dobar, ovo mi se, ovo kida. Ovo sam imao para kupio, ne znam što, nisam sljedeće što kupujem je on. Možda on. Ovo mi se ne sviđa. Ovo bi volao da imam. Ovo mi se ne sviđa i ovo mi se sviđa. Eto, vidjeli ste šta tu možemo sad da kupimo. Ovo je neki novi auto, da sad ga nisam vidjao. Vidjao. Eto, tako da to je to. Vidimo, imamo tu neki popust. To je... prodavnici. Ajde da uradimo još ovo. A da to što da uradimo. Ja malo da se provozamo. Vidite. Inače grafika je dosta dobra. Što mi se dopada. Gdje gricimo dobu grafiku. Vidite ovaj auto. Baš ono dobro juri. Što je jel super je ovako. Noob sam tako. Šta je kako udaljen? Upa blizu su. Ima se... igrica učito, ajde slovimo autobusku stanicu, tako da završimo ovo. Eto, to je bilo to jednostavno za ovom epizodu, vidjeli ste, bit će još neka kad kupimo neki novi auto ili tako nešto, bit će nam... možda još jedna, dve epizode i to je to, možda će biti više, ko znam. Biće jednako kad budemo 50 level, lako mi igrica bude zanimala do tad, kad budem 50 level. Tako da, to je to, eto, vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi, ja se izvinjavam što nije bilo jel dosta epizoda, što nema toliko puno epizoda, jel ne znam šta da snimam, imam vremena, moram da se učim za školu, ma jel,
ali jednostavno ne znam šta da snimam. Biće negdje tamo 12. 13. unboxing nekog telefona. Ne brinite se, valjda ću nešto do tada snim, valjda, jel ne znam, ali valjda hoću. Znači sigurno ću nešto snim, možda i neću, ne vjerujte meni. Vidite kako sam odgovoran, a sigurno ću nešto do tada snim, tako da ono. E da, bit će za onaj GTA 5 neka još onako animacija, neke pesme, moramo nešto. Jel 30.000 smo prešli za godinu dana i to 10.000 za 3 mjeseca, znači bukvalno ako stignu od nove godine do 50.000, što je mislim nemoguće, tačnije 100% nove godine ne stižemo, to će bude predobro, ja ću biti presrećan. A ako stignu, mada čisto sumnjam. Moram da nađem neku pesmu koja nema copyright, tako da možda se uradi u GTA 5, ne znam još koju, tako nešto ću da uradim, bit će još bolje nego ona urađena, ali da li će biti toliko popularna, eto baš ne znam da li će biti toliko popularna, ono ako bude 15-20.000, bit ću srećan. Isto ovako za godinu dana toliko dođemo, jel to će mi, ja mislim, dići ovaj kanal, tako te neke pesmice, e da počet ću da pravim ja neke pesme, već sam. Ja nešto tu napravi, ali to što sam napravio mi se baš i ne sviđa. Toliko dobro, pa. Ali za prvi put bit će svašta. Tako da ono, vidjeli ste ovu igricu, ako još niste, preuzmite je na. Pa preuzmite je na Uplayu, skinite Uplay, napravite nalog i preuzmite je i igrajte je ako vam se sviđa. Ako ne, nemojte. Tako da to je to, vidimo se i pozdrav.